Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju, imamo sjajne goste, tako smo i najavili, negdje smo izbjegli onu priču o investicijama, o projektima i negdje u fokus stavili ljudi iz kulture, ljudi iz sporta i veliko zadovoljstvo imam da pozdravim gospodina Zorana Živkovića Žuću, mi smo tu u komšiluku, jel tako, vidimo se svakodnevno i čujemo vas i kad imate probe i kad imate predstave, zaista ovih dana mnogo posla, dečije predstave se igrale, bog me, po 3-4 puta dnevno. Da, da, pa to je tradicija, to je tradicija, tradicija tako je da se mališani iz Pirota uvesele, da se zabave, da vide Deda Mraza, da vide priču, da vide predstavu, tako da to je svake godine. I šteta što nekako taj period ne traje duže, morate priznati, jer čini se prepuna sala svakodnevno i uvijek ima negdje potrebe za možda dan, dva dodatnog igranja i stignu svi. Ovdje sad je i Dan grada tu, pa se desi da se priprema i Dan grada, pa iz tih razloga se možda i nešto zgusne i tako dalje, ali dobro, imamo mi predstave za decu na redovnom repertoaru, tako da oni mogu da dođu da gledaju. Ovo je baš namenski za Novu godinu sa Deda Mrazom, tako da to je tradicija i negovaćemo tu tradiciju i dalje. Tako treba. Ono što i čime bih počela ovaj razgovor je upravo ona predstava na dijalektu. Nekako smo svi uvijek željni tog, mi u Pirotu željni te komunikacije na dijalektu. Imam utisak da se nekako i mnogo bolje razumemo kada govorimo upravo ili kad gledamo predstave na dijalektu. I ona se i dalje igra i igraće se tokom cele sezone i verujem da će ta predstava da živi, a morate priznati zaista veliko interesovanje za ovu predstavu. Pa da, ja sam srećan što sam dobio tu šansu da radim predstavu na pirotskom dijalektu, da ja budem reditelj te predstave. Ja sam sa pokojnim Srbom Minkovićem bio dobar prijatelj i mi smo sarađivali. Ja sam i pre toga radio njegov komad La Comedia e Finita. To je bila njegov komad koji sam ja režirao pre, ne znam, 10-15 godina. Priča je bila protiv droge. Uspešno je odigrana predstava, ima jedna anegdota o tome, sutradan je na mom portretu ovdje u holu pozorišta pisalo, pazi šta radiš. Znači da sam uradio dobar posao tada. Dobar posao, baš tako. Ako je to pisalo sa alkoholnim flomasterom preko mog lica je pisalo, pazi šta radiš. Ja nisam pazio šta radim i dalje se borim protiv tih poroka da to mladi ljudi ne koriste. A sad je došao red, evo, taj tekst je čučao dugo u fioci direktora pozorišta i na kraju je iskočio i pao u moje ruke. Čini se nekako da i tako kada tekstovi stoje, pa dođu u pravom trenutku. Pa i kod Nušića su tekstovi stajali u fioci, čak i kad je on bio upravnik, pa nije smeo da stavi na repertoar svoj tekst, tako da ništa to nije neobično. I ja sam uzeo taj tekst i adaptirao ga, izmenio neke stvari, dopisao neke stvari, ali kostur, ono što je Srba napisao, to je ostalo, naravno. I eto, trudili smo se da napravimo predstavu koja će komunicirati sa publikom. Meni je cilj bio da, kako se digne zavesa, da se publika smeje, da se zabavi. I kad padne zavesa, da se ponovo smeje, da se zabavi. I kad ode kući, da se smeje. Da, i da se dobro pričava negdje. Ali da malo razmisli zašto se smeje, jer tu ima mnogo prepoznavanja i to su naše naravi, to je komedija situacije, komedija zabune, komedija naših naravi. Evo, upravo gledamo i kadrove, mi smo naravno tu, pratili smo vas. Da. Onda što, šta je teže u stvari, vi igrate u predstavi, ali ste imali i taj zadatak da negdje adaptirate tekst. Gde se umetnik lomi više, kada je kod kuće sam pa mora tekst da uobliči, ili kad se sretnete sa kolegama pa tu ima ideja raznoraznih, šta je onda? Pa ja sam ovoga puta bacio akcenat na kolege da oni odigraju sve to kako treba, da oni dobiju prostora. Ja sam u ovom trenutku bio, znači, taj reditelj koji je to povezio i da budem tu na nivou zadatka kao lik u ovoj predstavi. Najbolje bi bilo da smo imali čovjeka koji je glumca da igra to umjesto mene, ja samo da režiram, ali dobro, imam treće oko, dugo se već bavim ovim poslom, dugo sam režirao, isto i RDS-a sam radio pre nekih 20 godina, to jest na dan primirja je bila premijera kad je potpisano primirje i to je bila hit predstava Narodnog pozorišta igrana preko 30 puta.
Tako da imam taj, to treće oko, tako da mogu da vidim šta se dešava. I stvarno mi je bilo važno da kolege dobiju šansu i da nema praznog mesta u predstavi. Mislim da smo to postigli, da smo uspeli. I taj cilj koji je bio da se publika smeje od početka do kraja. Koliko su osetljive ovakve predstave kad se rade, da se ne ode u neku drugu krajnost, da se ne preglumljuje? Vrlo su osetljive i dobro je pitanje. Znači, ja sam insistirao na jednoj ozbiljnoj glumačkoj igri i zato je ovo dobro. Zato što kolege igraju vrlo ozbiljno. Tu nema ačenja. Tu nema nešto, sad mi dođemo i sad ćemo pravimo fazon zarad fazona. Ne, mi najozbiljnije igramo priču, kolege igraju najozbiljnije, oni misli stvarno umru mu otac, ovaj misli, oni rade to, naručuju jedan i drugi, to što se dešava, ali najozbiljnije sve to rade. I onda je to smešno. Kad bi tu došlo sad do nekih hačenja, do nekih improvizacija koje, bilo je to improvizacija, sve što su oni predložili, što je bilo u kontekstu predstave, sve smo prihvatili zajednički, zabavljali smo se ludo dok smo radili predstavu i to je važno. Kada je takav proces rada, gde svi uživaju, onda rezultat mora da bude, ne može da izostane. Na zadovoljstvo i nas aktera, i na zadovoljstvo publike. Da, na zadovoljstvo publike, ja sam gledala predstavu, čini se, da, premijera je bila, ali nekad i mi ovako kad odemo i radno i čak i privatno posmatramo malo, osluškujemo šta publika misli. Da. Znate, nama je malo, da kažemo, olakšano s te strane što smo tu sa vama, nekad možemo i probe da posmatramo, ali jasne. Ono što treba reći je da je ova predstava na repertuaru i preporuka da svi koji nisu Švaljeranciju pogledaju obavezno. Da, dođu da pogledaju na ovoj godini, naravno. Samo da dodam, naravno. Znači imali smo scenografiju scenografa Katarina Ciglić. Da je ne zaboravimo. Tako je, i kostimograf, i scenograf je ona bila u ovoj predstavi. Vrlo značajno je što smo imali po prvi put od kad radimo ove predstave da imamo stvarnu scenografiju i da imamo kostim. Obično se to radilo sve, osim ono Pirot beše varoš kad je bio, to je isto bilo stari Pirot, pa ti stari kostimi i tako dalje. Tu je bila Milanka Berberović kao kostimograf i to je bilo u redu. Posle toga nekako sve te pirotske predstave su rađene onako ad hoc. Ajmo nešto iz fundusa, ajmo to ćemo scenografiju, nešto da se tu napravi, samo da izađe predstava. Ajmo od kostime, to ćemo sami da biramo, samo da izađe ta predstava i da bude na pirotskom dijalektu. I radilo su se neke stvari koje nisu bile dobre. I samo je bio kao nešto, samo se govori na pirotskom, pa sad to je najvažnije, nije to najvažnije. Meni je bio cilj da napravimo pravu pozorišnu predstavu, koja ima i elemente kabareja u sebi, sa odličnim kostimima, sa odličnom scenografijom, sa odličnom muzikom, koja je komponovana baš za predstavu koju je radio Milorad Živković. Tako da, apsolutno sve je bilo da bude kompletan jedan projekat. A ne da radimo nešto pomoću štapa i kanapa i da ne bude kako treba. I naravno, i to je sve doprinilo da ova predstava ovako ispadne i da publika traži kartu više. Ja imam neke prijatelje koji već 2 do 3 puta gledaju, ako je predstava išla 6 puta u Pirotu i 2 puta na stran. Da, ova predstava se gleda više puta. Znači, za 6 izvođenja ovde nije mogla se nađe kart. To se skoro nije desilo. Tako da, mislim da ljudi jedva čekaju, pitaju kada će u 2024. da bude ponovo predstava. Da, mi ćemo sigurno dobiti među prvima i raspored i obaveštavati vas kada je ova predstava na repertuaru, ali naravno iskoristite priliku da pogledate i ostale predstave Pirotskog narodnog pozorišta. Moram da vas pitam, mnogo ste angažovani u serijama, ja baš malo čas smo se negde i pitam vas, jer sam bila na premijeri onog filma koji zaista je ovenčan brojnim nagradama, verovatno će dobijati tek ovu da će proći put. Gde ste na premijeri? U tom trenutku u onoj euforiji niko nije umeo da mi da odgovor, ali jedno od značajnih uloga igrate. Ja sam bio na premijeri u Beogradu, onda u Vrnjačkoj banji na festivalu sam također bio, ali nažalost mnogo mi je bilo žao što u Pirotu nisam mogao da budem na premijeri, jer sam bio na snimanju nove serije Volja Sinovljeva. Tako da ta serija Zadnja klapa će biti 3. januara 2024. godine. Znači nema odmora dugog, možda dan, dva. I tu se završava, znači posle ide montaža i tako dalje. Pre toga
sam radio Konstantinovo raskršće. Eto, jedne nove informacije, ja sam se lično obradovala, baš je lepo čuti. Biće premijera nekad u 2024. godini, kao i Volja Sinovljeva. To je jedna posebna priča koja će iznenaditi sve što se tiče Volje Sinovljeve. Mislim, to je nešto, ne smem da otkrivam detalje, ali svi kada budu vidjeli tu seriju, bit će oduševljeni sa onim što će vidjeti. Konstantinovo raskršće, to je Dejan Stojiljković, koji je čitao roman, zna o čemu se tu radi, to je sada... I ako nije čitao roman, eto prilike, preporuka. Ako nije čitao, preporuka da pročita roman, jer roman je izuzetan. Čita se u jednom dahu, tako da ko nije pročitao, može da pročita. I Vreme smrti, to je ovaj serijal koji je bio Koreni vreme zla, Vreme smrti, to je bila tu negdje u proleće jedna epizoda, u jednoj epizodi učestvujem. Tako da, eto, to je bilo u prošloj godini i bit će premijera Pasjače, koja je trebala bude krajem ove godine. Serija je snimljena nekih 30-40% u Pirotu, tako da ima dosta i pirotskih glumaca i pirotskih statista koji su učestvovali u snimanju serije u dobri do, tako je. Tamo je većina kadrova rađeno i ovdje po Pirotu, bolnici, vodovod, na pijaci, svuda je rađeno. A onda smo mi nastavili snimanje u Beogradu, tako da ja tu igram policijskog načelnika, tako da očekujem tu premijeru sljedeće godine. Tako da sljedeće godine treba budu 4 premijere u serijama u kojima sam igrao. Zoran, mnogo uspjeha u radu, da bude još serije, da vas gledamo i kod nas u pozorištu, eto, još jednom poziv, naravno, najpre pogledajte Švaljeranciju, po ovih dana ako stignete, a Vreme je praznika, pročitajte Konstantinovo raskršnje, pa tamo čekamo premijeru i ove serije. Hvala još jednom, mnogo uspeha i najpre dobro zdravlje i da se viđamo ovdje. Hvala i vama i želim da svim... Smetamo mi vama, malo mi vama, malo obrnuto. Evo, želim svim gledalcima televizije Pirot srećnu i uspešnu novu 2024. godinu. Hvala još jednom. Hvala vama.